Najpre dobrodošli u Pirot, onako prvi utisci. Pozdrav, bolje vas našli. Prvi utisci su zaista fenomenalni, mi smo znali gde dolazimo. Pirot je fudbalski grad, ja sam pogotovo čovjek koji pamti ta stara vremena i imam puni respekt prema svim klubovima koji su takmičili u toj staroj Jugoslaviji, tako da znamo gde dolazimo, znamo kakve su uslovi čekaju, zaista malo je ovakvih uslova uopšte u Srbiji kao što ima Pirot, tako da smo zaista presrećni, a o južnjačkom dobrodošlici, svemu što odnudi Pirot, zaista je suvišno govoriti. To je jedna domaćinska atmosfera i sigurno ćemo se osjećati dobro. Na jednom smo novom početku posle neuspeha u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Taj meč protiv Bugarske je praktično prva proba, evo, za jednu novu reprezentaciju. Pa tako, mi smo došli zadnje četiri utakmice, ova ekipa ljudi sa mnom, tako da smo spasli, mi smo peti, završili treći, spasili smo se da ne budemo, onako da kažem, malo i bruke, i da nismo ispali tog šešira u drugog, u treći, tako, ima tu jedna priča, verovatno i to novinari bolje znate i znate sigurno. Tako da, evo, sad smo na novom nekom početku, napravimo neku novu selekciju igrača, ima dosta, godinu dana imamo vremena, tako da stvarno ćemo polako, pažljivo davati šansu igračima u svim tim prijateljskim utakmicama koje imamo. Imamo u novembru 3, u martu, u junu, neke turnire i tako. Tako da ćemo ozbiljno pristupiti ovom radu, jer zaista mi smo, kažem ponovo, uvek to govorim, mi ne smemo da pogađamo i nagađamo, mi moramo da predvidimo, da budemo neki vizionari i da danas, sutra ta mlada reprezentacija je bukvalno korak do reprezentacije, znači izuzetno ozbiljna selekcija, ozbiljan posao, ti momci to moraju da shvate, tako da sam siguran da će napraviti dobar posao.